Zovem se Nađa. Nikad nisam živela u Jugoslaviji. Imala sam 5 godina kada je ono što je ostalo od nje bombardovano. Zajedno sa našim ostavima. A 9 godina kada je ubijen premijer. 18 sam napunila nakon što su ovi poslednji došli na vlast. Danas imam 19 godina i pravo glasa. Studiram i od mene se očekuje da aktivno učestvujem u društvu koje mi nije pomoglo. Nisam odrastala onda kada je bilo najgore. Odrastala sam među ljudima koje je to vreme oblikovalo. Među promašenima i odbegima. Među sećanjima na one koji nisu imali tu sreću da budu odbegli ili promašeni. Ipak, ovo je moj grad. Onoliko slobodan koliko je u njemu najneslobodniji od nas. I onoliko bezbedan koliko ga bezbednim mi učinimo. Sa nekim novim ostavima. I nekim novim klincima. I sa nekim novim baravama na plakatima. Većina svetskih vetrokaza ima koplje na vrhu. Najpoznatiji novosadski vetrokaz ima srce. Naopako, baš kakva je i naša ljubav prema njemu. Jer ga volimo onako kako se voli školska ljubav, a ne najdraži grad. Vetrokaz pokazuje u kom smeru vetar sa tvrđave nosi poruku mira. A srce upire u nebo iznad mog grada, u moje parče neba.